Naš plan i program, ajde kažem uopšteno, da ne zvučim u klišeu, odnosi se na bolje stanje grada Zaječara i u nekim crtama koje ćete vi kao novinari dobiti u narednih par dana, akcenat se stavlja na odliv stanovništva iz grada, to je sprečavanje tog odliva stanovništva i povećanje gradske infrastrukture, počeši od saobraćajne, komunalne, i ostalog, i naravno generalno popravljanje celokupne tog političkog stanja i koje vlada u gradu i normalizacije nekog funkcionisanja grada Zaječara. Montoya Pravilnić će samostalno izaći na lokalne izbore u Zaječaru. Ovo nije naša volja, pokušali smo mesecima već unazad pričajući sa opozicijom da se udružimo. Na prošloj konferenciji za štampu pozvao sam ponovo opoziciju na udruživanje, oni su to ignorisali i jednostavno nas trljaju u ćošak da nešto što nismo hteli, to je da izađemo samostalno, jer smatramo da smo tako cela opozicija protiv režimska slabija nego da smo se udružili, morat ćemo jednostavno da radimo na tome. Tako da od danas praktično ja proglašavam kampanju Montoya Pravednika da je u jednoj početnoj poziciji, gde ćemo u narednim mesecima pričati i o našem programu i o bitnim stvarima za koje mi mislimo da smo mi bolji od ostalih i od pozicije do pozicije, da ljudi glasaju za nas. Ono što sam hteo da kažem, kako to biva u politici, na dan izbora, koji će biti u aprilu verovatno ove godine, bi trebalo da je Zaječarci između poštenih ljudi naših Zaječaraca biraju u gradsku vlast, odnosno odbornike u gradskom parlamentu, a ti odbornici u gradskom parlamentu da biraju između sebe najboljeg i postave ga za gradonačelnika. U ovom trenutku ja hoću da kažem da mi podržavamo svaku protivrežimsku iskrenu organizaciju i nadam se da ćemo da sarađujemo s njima, a ne da ratujemo u ovim lokalnim izborima. I što se tiče ove konferencije štampu, ja bih na tome završio. Znači, proglašavamo početak kampanje, sve što je u našoj moći uradit ćemo da to prođe u najboljem redu, da se potrudimo da imamo posmatrače sa strane koji će kontrolisati izbore da se ne bi dešavalo ono što se dešavalo, i to je to. Tražim podršku Zaječaraca koji u ovom trenutku već znaju da i veruju u nas, da se jave, da nam daju kako god oni misle podršku. Treba će nam, mi smo organizacija koja niko ne finansira, mi smo organizacija koja je samostalna, jedina u Zaječaru, znači kako god drugi neki pričali, imaju pomoć svi neko iz Beograda, svake vrste, osim nas. Tako da, srećno Zaječarcima na izborima, mi ćemo dati svoj maksimum, pa šta bude, to je to.